Jubilarno 20. izdanje Festivala kamerne muzike Tisin cvet otpočelo je proteklog vikenda u biblioteci Branislav Nušić u Novom Kneževcu. Festival je svojim nastupom otvorila pijanistkinja Rita Kinka, ime dobro poznato vernim posetiocima ovog festivala. Ona je za ovu priliku pripremila repertoar pod nazivom Muzika na vodi, a koji se sastoja od dela poznatih kompozitora različitih epoha kao što su Bach, Chopin, Ravel i Debussy. Ovom prilikom u čast osnivača festivala, kompozitora Aleksandra Vujića, izvela je i nekoliko njegovih kompozicija. Poslednji put kad sam svirala tu je kompozitor, baš tih dana je umro, tako da je bilo jako emotivno. Sad posle 7 godina, evo ponovo u Kneževcu i čini mi se kao da je sad bilo. Možda i ovaj korona period je nekako saželo vreme. Ne čini mi se uopšte da je 7 godina prošlo. Publika je uvek fantastična, ova sala je veoma lepa i uživanje je svirati tu. I stvari, ja jako volim vodu, volim Tisu, volim Dunav, trudim se da živim na takvim mestima i ovaj večerašnji program je dosta vezan za vodu. Osim uvodnog korala Baha i 4 minijature Aleksandra Vujića, koji su svi raznovrsni, vrlo karakterne kompozicije, sledeći blok će biti posvećeno vodi u obliku vodoskoka, gondoljere, barkarole, odblesaka na vodi i ostrva radosti, tako da to su ali inspirisala me Tisa i pogotovo što i naziv Tisin cvet, mislila sam da bi to bilo adekvatno. Na otvaranju festivala prisutne su pozdravili Slobodan Pavlović, koji je pre 20 godina ovom festivalu nadenuo ime Tisin cvet, i umetnički direktor festivala Svetozar Vujić-Borski. On se ovom prilikom prisetio početaka festivala, te se osvrnuo na proteklih 20 godina. To je zamišljeno bilo kao saradnja između turizma i kulture. Jer to je tako, to je trebalo da bude ovde kao jedno mesto okupljanja, da ljudi dolaze i onda da kada dođu da imaju i neki kulturan doživljaj, pored tih uobičajenih sadržaja koji su i kod ostalih gradova. A ovde imamo i tu Tisu i imamo taj divan park. To su sve bile neke specifičnosti koje mogu da privuku dosta ljudi. Međutim, kako je vreme prolazilo, onda ovaj turistički deo čini mi se da bi mogao još malo više da se razvije i to bi dobro bilo za lokalnu samoupravu da se tome posveti, zato što tu još ima neiskorišćenih kapaciteta. A što se tiče festivala, to je svaki put, verujte mi, iz početka i nikad nije lako napraviti, pogotovo držati na određenom nivou. A evo do sad smo uspevali nekako, pa nadam se da ćemo uspevati u budući. Druge večeri festivala publika je uživala u muziciranju Trija Lazić, a nastavak programa očekuje nas 21. i 22. septembra, kada će nastupiti duo koji čine flautistkinja Laura Leva Jaksin i gitarista Zoran Krajišnik, dok će festival svojim nastupom zatvoriti Ivan Bičke i na harmonici.